Kako je izgledao tvoj boravak u Detroitu? Kako je izgledao radni dan? Ti si mislio da će da ti krene. A onda su, ne dobija šansu, ne služite šut, nisi spreman, ne znaš šta ćeš od sebe. Jesi zvao Vladu Divca, Peđu Stojakovića, Jarića, neko da ti pomogne? Pa nije, mi smo se viđali isključivo kad smo igrali jedni protiv drugih, pa odemo noć pre na večeru pa se malo ispričamo. Ali ja sam tada imao Željka Rebraču sa sobom u ekipi, tako da on mi je bio na neki način podrška, on je dosta bio iskusan u to vreme. I on je pokušavao na neki način da mi dopre do mozga i da mi objasni neke stvari kako bi trebalo u stvari da se ponašam i šta treba da radim da bi uspeo. Međutim, kažem, dolaskom tamo ja sam mislio da ću barem dobiti neku šansu. Međutim, u toj predsezoni, prijateljskim utakmici, ja sam nešto i dobio, ali to je bilo sve na kašičicu. Međutim, ajde, tu sam pokazao da nešto mogu da uradim, ali treba mi još prilike, treba mi šanse da se naviknem na novi način igre, novi kontinent, sve novo, nov način života, sve. Međutim, kada je počela liga, ja sam imao da ja tu neću dobiti prostora. Sam moj prostor se sveo na to da sam dobio prilike kada je bilo 20 razlike, onda 5-6 minuta dobijem ili 2-3 minuta. Ili kad je rešena pobjeda ili kad se gubi pa je beznadežan slučaj, može i ti da igra. Tako je, tako da ja sam u tim situacijama baš onako nalazio u psihičkom rastrojstvu kad znam da je 20 razlike, kad znam da će da me ubaci, ne znam, baš sam bio u depresivnom stanju. To se dešavalo sve do kraja sezone. Dolazimo šampionska utakmica za osvajanje titule sa Lakersima. Mi na kraju tu zadnju utakmicu dobijamo lupan 20 razlike. On mene uvodi zadnjih 2 minuta do kraja. Dobijam udarac gde lomim ruku na 5 mesta. Ja mu pokazujem da mi je ruka natekla, da ono me gura nazad do igre, nemoj da se foliraš, nego ulazi unutra i kaže treba ti bude čas, završi utakmicu. A meni ruka ulika i trese se. Nema veze, ja se vratim nazad. Te godine ne idem za reprezentaciju iz razloga što sam imao pauzu od 3 meseca. Imao sam i gips i šta sve nisam imao. Tako da, eto, to je sve na kraju se završilo time da sam propustio celo leto. Trebao sam igrati za reprezentaciju, to bi mi sigurno značilo. Ne samo igrački, nego i ovako, pošto sam baš voleo da igram za reprezentaciju. Međutim, ništa od toga. Tako da to se sve svelo na tu neku od 2 do 3, 5 minuta i to je bilo to. I daš koš ili... I kad daš koš, i kad ne daš koš, ne valja. I jedna rampa... Znači, ne valja, i kad daš, ne valja, i kad ne daš. Ja na kraju odlazim u Orlando, gde... Njega, tebi su prvo govorili da se tebi ne daje. Ti si u koš šansi, tebi se ne daje lopta. Nego daj nekom drugom. Pa, to je jednostavno bilo tako. Ja sam na kraju, kad sam otišao u Orlando, gde sam počeo dobro da igram, s obzirom na svoje stanje i fizičko i psihičko, počeo sam dobro da igram. Mislim, za mene, ja nisam osjećao neku vrstu pritiska, nisam Amerikanac, znam drugi pik, bit će non stop ta neka vrsta pritiska, ali to mene ne interesuje, ja sam došao da igram košar. Dobijam šansu da igram tamo, međutim, tamo se isto dešava. Znači, ne daju ti jednostavno, ne daju ti prostora. Dwight Howard, koji je stvarno dobar igrač, daleko od toga, ali sam imao mnogo prostora pored njega da igram. S obzirom da sam ja bio igrač koji se izvlačio napolje, sve Dwight Howard. Čim uzmeš loptu, daj loptu Howard. Znači, ja se dižem na šut, dajem šut, meni u šutu viče trener, dodaj njemu dole. Ja dam šut, kažem, nemoj se derati, čovječe, šutiram. To je za dobrobit cele ekipe, šutiram. Ako se već digo ne dere, ja pogodim, on mi izbaci napolje zato što s njim kao... Tako da, konstantno sam bio pod lupom. Znači, svaki moj korak, svaki moj potez je bio pod lupom. Znači, a u situacijama kao što su ti, kad je dobro i kad je loše, bilo je loše.